Narodni zbor u Pirotu protiv izgradnje mini-hidrocentrala su organizovali Savez mesnih zajednica Stare planine, građani Pirota i internet grupa Odbranimo reke Stare planine. Cilj okupljanja građana i ekoloških aktivista iz Srbije i regiona je da se ukaže na pogubne posledice koje ima gradnja derivacionih mini hidrocentrala na rekama i u zaštićenim prirodnim dobrima po životnu sredinu i kvalitet života građana. Srbija se udružila sa jednom jasnom porukom. Nećemo dati reke Stare planine, nećemo dati teritoriju Stare planine raznim multinacionalnim kompanijama za neke njihove poslove i sitne profite. Planinu treba sačuvati i ovakvu kakva je predati je budućim generacijama. Iz Beograda, ali živim na Staroj planini. Kao mlad čovjek sam se vratio na selo i sad živim na Staroj planini. U Staroj Kali. Zašto se borite danas? Za odbranu prirode, planine i povratka mladih ljudi na selo i sve. Iz Vlasotinca. Kako ste čuli za ovaj skup i koji je cilj današnjeg skupa ovog u Pirotu? Naravno, čula sam od ranije, još sam upoznata, pošto sam i je struka takva da moram da znam, jeli? Inače predajem biologiju i celog života sam zapravo u celoj priči, znam priču od ranije. Inače se proširila društvenim mrežima, tako da znam da je organizovan skup. Pirot, ja mislim da je u ovom trenutku centar Srbije i mislim da se stvari polagano pokreću ovde u našem gradu. Ono što ja mogu da primetim, pošto nisam bio dugo u Pirotu, da se naša ekološka svest još uvek nije raširila toliko da brinemo toliko o prirodi. Međutim, ovaj trenutak kada su rešili da stave naše reke u cevi, je stvarno alarmantan i mislim da je ovo jedini način da mi pokažemo i vladi i onima ljudima u Beogradu da se to neće desiti. Podržavam celu priču, smatram da je svuda u svetu razvijenija svest o ekologiji nego kod nas. Smatram da i deca od malena treba da se bore i za očuvanje prirode i naročito u ovom slučaju reka. Koju poruku danas Pirot šalje u svet? Pa da, za prave stvari se vredi boriti. Pojedine planinske reke već su nestale, a takva sudbina čeka i druge reke i planine u Srbiji, kažu građani koji se protive izgradnji mini hidrocentrala. Na skupu u Pirotu prisutnima se obratilo desetak govornika, među kojima Aleksandar Panić iz Saveza mesnih zajednica Stare planine, Ratko Ristić, profesor Šumarskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Deni Pori, direktor Svetske organizacije za zaštitu prirode WWF, Snežana Jandrlić, vokal poznate bivše akustične grupe Suncokret. Svetski potencijali su toliko mali da je od 800 lokacija derivacijnih hidroelektrana nekoliko stotina jedva prošlo, da kažem, zainteresovanost potencijalnih investitora. Sve planinske reke Srbije su na terenu koji i sa klimom i sa promenama klime, koje su veoma bujčave, veoma nestalnog protoka. Tako da je ta energetska isplativost potpuno upitna, ali jedna stvar nije upitna. To je da svaka derivacijna mini hidroelektrana koja je izgrađena do sada, ima ih 50-ak, proizvela je kompletno uništenje biodiverziteta, ali kompletno. Što se tiče Stare planine, ukoliko bude pregrađeno i zacenjeno 58 reka, Stara planina je mrtva planina i stanovništvo koje je preostalo na Staroj planini više neće imati osnov za egzistenciju. Dakle, borba protiv malih hidroelektrana na Staroj planini jeste nacionalni interes i jeste interes stanovnika Stare planine. Ovo je problem čitave Srbije. Ovo je nešto što se već dešava i u bivšim zemljama Jugoslavije. Ono što šaljemo danas, a to je poruku da nas priroda zaista interesuje i da smo svesni da neke odluke o tome kako koristimo ono što je najvrednije u Srbiji, a to je naša priroda, je nešto što želimo malo ozbiljniji dijalog sa donosiocima odluka i ovo je jedna divna poruka koju Piroćanci danas šalju svetu. Ukoliko zbor u Pirotu, koji predstavlja inicijalni gest građanske pobune kako su istakli učesnici skupa, ne da rezultate, protest će biti održan ispred vlade Srbije. Ja mislim da Srbija treba da ima jednu ozbiljniju energetsku strategiju. Mi trošimo 40% više energije da bi proizveli svaki euro nego što se u prosjeku troši u Evropi. Nama je struja jako jeftina. Mislim da je vreme da imamo jedan dijalog o tome da li možemo da budemo efikasniji u korišćenju struje, a ovo oko hidroenergije je jedno pitanje
koje je bitno za državu, ali mislim da treba postojati jedan ozbiljniji dijalog, da li zaista moramo da uništimo ono što je najvrednije zarad nekih procenata koji su minimalni u smislu proizvodnje energije. Svi oni koji misle će zarade pare tako što će nas ostaje bez vode, vrlo dobro znaju da to neće proći. Sledeće okupljanje u Beogradu, ukoliko se ne bude posle ovoga objavio moratorijum na izgradnju svih malih hidrocentrala na Staroj planini. Proizvodnja energije iz mini hidrocentrala ne može da ima značajnu stavku u energetskom bilansu Srbije, poručili su danas učesnici zbora.